Dobro večer, dobrodošli iz biblioteke Milutin Bojić na naše prvo druženje sa Društvom književnika Beograda. To je mesec, dva, tri, više se ne sjećam, smo imali prvi susret i dogovorili smo se da u ovom prostoru Društvo književnika Beograda bude dobrodošlo i da predstavlja izdanje svojih članova, a počet ćemo čas sa predstavljanjem našeg časopisa, književne vertikale. Tim da ste došli u lepom pristavnom broju, tako da se nadam da ćete svi da uživate u narednih sat i po koliko već bude zanimljivo. Evo, prepuštam vas našim domaćinima. Pa svakako, da, i onako na redu. Evo, ja bih se zahvalio gospodinu Krtiniću na prijemu i dočeku. Ja često govorim o ovako urednicima koji često manje više nemaju razumevanja za književnike i baš sad pišu kako su književnici marginalna grupa po mnogim elementima, ali ovako kad se razgovara sa gospodinom Krtinićem vidi se da je čovjek obrazovan, da je kulturan čovjek i da ima jedan zdrav odnos. I kad bi tako bilo više, kad bi se tako više postupalo, onda bi se i književnici osjećali mnogo bolje. Pa i ovo Društvo književnika je baš nastalo da koliko toliko da se pomere, ne može tu mnogo, ali ono, da se položaj književnika malo popravi, da objasnimo institucijama, ljudima, javnosti, dakle da u Srbiji ima stvarno sjajnih književnika, pisaca, ali da su šanse jako slabo date i da mali broj dobije pravu šansu i sada ljudi sude na osnovu nekoliko književnika, a ima stvarno dosta književnika koji su jako talentovani, koji ostavljaju za sebe lepa i značajna dela, ali nažalost nemaju tu pravu priliku. To je opet sve povezano i sa kulturom jednog društva, tako da je naš zadatak da malo da utičemo i po pitanju razvoja kulture u Srbiji. Učestvovali smo i gostovali smo na televizijama, naravno ne kao folk ili pop zvezde, ali onako koliko je moglo da se nešto kaže o našem društvu, o našim ciljevima, ambicijama. I ono, istakli bi da imamo, znači, i ovaj naš časopis književne vertikale. Znači, sam naziv vertikale, znači, hoćemo da idemo gore, a i sama forma časopisa, vidite da je to jednostavno baš neki... Ergonomska, lepo je život. Dobro, da. Ja sam jednu knjigu koju sam objavio pre ne znam koliko godina, isto ovako format napravio, tako da mi je baš bilo drago da... To si ti, Živojine, tako smislio prvi, da. Pa on je i autor naziva književne vertikale, dakle on je kum ovog časopisa. A kum imena društva je Tomislav Milošević, naš pesnik koga svi znamo i sećamo se, član udruženja književnika, normalno sjajan pesnik koji je onako udario temelje ovog društva i onda nas napustio. I nažalost, takav je život. Otišao na bolje mesto. Tako je, pa na neki način, i to je tačno, i mi imamo scenu, pesničku scenu Tomislava Milošević i svaki put nastojimo da počitamo jednu pesmu našeg dragog kolege, našeg sjajnog književnika, jer imamo i večeras neku pesmu njegovu, nismo poneli, ali ono znači što hoćemo, dakle da na ovom divnom mestu, s ovim dobrim ljudima i ljudima koji vole kulturu, da malo da se predstavimo, da predstavimo šta se desi u ovom časopisu, pa ako neko ima poeziju u vezanom stihu večeras, znači to bi opet bilo bi onako interesantno, pošto je i Milutin Bojić jedan veliki stvaralac manje više vezanog stiha i malo da se vratimo na tu formu koja je bila bliska javnosti. Poezija, koliko god bila savršena danas i koliko se razvijala, odvaja se malo od javnosti, jer ta neka misalnost, ono praktično, poezija postaje maltene kao nauka, što je svakako za divljenje, ali ta šira javnost voli da čuje pesmu jasnu, vezanog stiha, jer onda to sve razume tu emociju, razume ono što smo hteli da kažemo. Evo, ja vas sve skupa pozdravljam, znači gospodina Krtinića, sve njegove saradnike ovde, koji su isto bili na visini zadatka. Rekao bi da, nažalost, Žarko Petrović je trebao da dođe večeras, ali on je rekao, znači, ako njemu kardiohirurg dozvoli, pošto ima anginu pectoris, da će nastaviti po svaku cenu, ali zbog očito kad ga nema, znači, ono, zbog tog nekog svog zdravstvenog stanja,
a i ovaj klavir treba da se naštimo, je tako da za neki sledeći put će sigurno biti i čušimo sve naše, sve moje jeseni su tužne, našu veliku, veliku pesmu i još mnoge druge koje su. Prepuštam reći gospodine Mirjane Rokman. Dobroveče, poštovana publiko. Dobrodošli na književno veče Društva književnika Beograda i promociju časopisa Književne vertikale. Ja sam imala tu čast da budem urednik za poeziju i od mnogo pristiglih radova da odaberem one najbolje. Na sreću ili na žalost u umetnosti, u poeziji ne postoje standardi, tako da je teško odrediti šta je to dobra pesma. Koji su to kriterijumi? Kriterijumi su uglavnom subjektivni, tako da oni čije su pesme objavljene ne odustaju, ali ipak postoje neki kriterijumi koji jednoj pesmi daju status ili vrednost umetničkog dela. Iako je Brana Miljković rekao jednog dana svi će pisati poeziju, iako u današnje vreme imamo hiperprodukciju poezije, tako da se od tog mnoštva teško mogu odvojiti prave vrednosti. Ono što poezija sadrži u sebi, to je taj lični, jedan lični pečat pesnika. Postoji izreka, prozu može da piše svako, a poeziju piše onaj ko mora. Znači, ta unutrašnja potreba, ako je zaista toliko snažna da iznedri jednu pesmu, onda se to oseti u poeziji, u toj pesmi. Tako da originalnost, autentičnost izraza, to je ono što me vodilo da napravim neki izbor. Ja bih samo, ne znam da li da čitam imena koji su pesnika čije su pesme objavljene, pošto vidim da veliki broj njih nije prisutan. Ja vidim da je tu Vera Pavlović i koga još imamo od prisutnih, morat ću stavim na očare, pa zamolila bih vas nekim redom kako ste ovde navedeni. Ja mislim, Vera, da si ti ovde prisutna kao autor jedne pesme, pa pročitaj nam svoju pesmu. Samo molim. Za S. Sunce s ja slikam. Slikam skrivene strasti, sjajem sunčanim, spoznanje strave, strašno snoviđenje, slikam skeletom, slikam svetove, slikam strele straha, straha snežne smetove, slikam sebe, samoću stvaranja, sive svodove sanjanja, senke, senki sna, sumnje, strepnju, sećanje. Slikam sjaj slanih suza, sunce sja. Čuli ste pesmu Vere Pavlović, inače Vera Pavlović završila je Pravni fakultet u Beogradu, piše poeziju i prozu, objavila je knjigu poezije, bila je dobitnik nagrade Scene Crnjanski za priču, objavljuje u književnim časopisima i periodici, živi i stvara u Beogradu. Ja bih kao glavni urednik časopisa pre svega se zahvalio redakciji, oni su stvarno imali izuzetno težak zadatak. Za svaki od ovih brojeva je stiglo, što se tiče proze, najmanje 50 autora, što se tiče poezije od 100 do 150 autora iz cele bivše Jugoslavije. I onda, a pošto je za prozu smo odredili otprilike 30 stranica, znači morali su da izaberu od tih 50 radova jednu dužu priču ili 4-5 kraći, od tih 150 pesama za tih 30 stranica koliko smo odredili za poeziju, malte ne svaka peta, tako da ljudi koji nisu ušli ne treba se ljute što se toga tiče. Kratko ću samo preći po autorima koji su bili zastupljeni. Ljubomir Vujović tu nije, Tihomir Škara iz Renjanina, Dušan Ćirić, Đorđe Bogović iz Šapca nije tu, Perica Jokić, on je iz Pljevlja,
Aleksandar Rizanović nije tu, Miša Lazar nije tu, Slavica Dabevska, ona iz Makedonije, Dragica Ohaši nije tu, Veru smo čuli, Snežana, Mirana Novokmet, pesma Lavina, izvolite. Hvala. Lavina. Bljesnulo je sečivo nade, pokidalo lance koji su telo umorno sapinjali, dah zaleđeni vrelinom otopilo. Mogla sam opet oslušnuti uzdah pokopan ćutanjem, osetiti sunce kako miluje lice, pogled uronjen u zaborav. Ozarila iskra nade i niko nije osetio kako se pomeraju tektonske ploče duboko u zemlji, dok sapi crnih konja podrhtavaju na mesečini. I niko nije video kada se zakotrljala grudva vlažnog snega i u njoj sva moja čežnja koja je godinama kopnjala. I niko nije saznao kako sam zaustavila njen pad, mister Melitice, a ličila je na pticu belih krila. I niko nije čuo kada sam je utamničila bezglasnim krikom. Ključarka sam pred vratima zaborava. Usamljeni jahači u širokom luku zaobilaze moj zamak, u strahu da ih ne pretvorim u grudvu snega koja će okopneti, a ne znaju da je ona grudva koja beše nalik ptici mogla postati lavina, mogla sve zatrpati i ne znaju da će se opet pokrenuti ako zaspim, ako počnem da sanjam, kao nekada dok ni slutila nisam da snovi kao lavina rastu, ako im dozvolimo da nas savladaju. Čuvarka sam zalutalih vetrova i porušenih kapija, nečujnih odjeka i ugašenih iskri. Čuvarka sam onoga što je ostalo od onoga što nije ni postojalo, a moglo je biti. Lidija je malo pre rođena u Beogradu 1938. godine, gde je formirala na Fakultetu likovnih umetnosti kao slikarka. Imala je 8 samostalnih i više zajedničkih izložbi, član je ULUS-a, kao književnica do sada objavila 13 knjiga, 10 knjiga poezije i 3 romana. Dobijala je nagrade za književno stvaralaštvo od člana Udruženja književnika Srbije. Malo pre kad sam prozivao, dosta njih nije ovde, to je logično, pošto veći deo je nije iz Beograda. Dušan Živančević, Vasa Radanović, to sam ja. 48. Svi zove vas. 48. Ko to beše? Omeđavanje. Ceo život pravio je među. Kako je umeo, kako je znao. Od bodljikave žice pređu kao granicu postavljao. Između misalnih sfera, između zemlje, vazduha, neba, između vera i nevera, gde god smatrao da međa treba. Između starih, između novih, bez prekog nazora i potrebe. Između naših i njihovih i omeđio na kraju sebe. Mira Danilović. Dobro, sad pošto smo prošli kroz ovaj poetski deo, da se vratimo na prozni deo, zamolio bih zamenika glavnog urednika i urednika za prozu, Žiku Ivkovića, da kaže nešto. Pre sve danas usproza sa kriterijima kojima se vodio prilikom izbora proza. Može pre toga odakle ste vi, kao što ste predstavili. Da, da. Aha. Kratko i sad. Kratko biografiju i to. Jeste. Da, nije mi dočitao. Pa dobro. Aj, baš. Aso, priznaj, priznaj odakle si. Osjeti si sebe negde pri kraju. Evo, 137. To. U Vasa Radovanović, rođen je 1961. živi i stvara u Beogradu. Objavio je 5 knjiga pesama, Blesav grad, Bojemska priča, Boja, miris, zvuk, Krik sebra i Kap bistre vode. Prevođen je na francuski, engleski, japanski, turski i nemački jezik, a zastupljen je u više antologija, član je Udruženja književnika Srbije. Dobro večer, želim svima. Šalom aleihim. Ko je sve ovde, ne znam, ali evo i pozdravit ću vas i drugačijim pozdravima od onih koji se čuju ovde, a to samim tim najavljujem i jedan iskorak koji ćemo učiniti sa ovim književnim vertikalama.
pa ću vam reći, pomaže Bog i hvaljen Isus. Pomaže. Divno. Kako to zvuči na srpsko-hrvatskom, hrvatsko-srpskom, nešto što smo zaboravili u poslednjih 25 godina? Imamo mnogo granica. Baš ih nešto i ne ljubimo. Pa smo onda rešili stidljivo i u ovom broju ubacili nešto što će nas okarakterisati kao regionalni časopis. Nešto čime se možemo pohvaliti. Sada su nam pristikli radovi iz Slovenije, na slovenačkom jeziku. Iz Makedonije, na makedonskom. Daće Bog da ćemo dobiti radove i na montenegrijanskom, da vidimo ona čudna slova s onim posebnim kvržicama koje su uveli u svoj jezik. Što da ne? Da vidimo kako to zvuči bošnjački jezik, kad je napisan. Biće nam drago da vidimo i da pročitamo paralelno na nemačkom i na srpskom jeziku pripovetku nekog Nemca iz Vojvodine, Volksdeutschera, Podunavskog Švabe ili Slovaka, Čeha ili nekog Roma, a što da ne. Biće nam teško da pravimo izbor, ali ćemo moći da kažemo ono što svi mi nosimo u sebi, da smo samo obični ljudi. Sa Mirjanom čija je da se posle razračunam za onu izjavu prozu može da piše svako. Verovatno može. Verovatno... Nisam mislila da loši. Nećemo sad da se svađamo. Da. Pa i Žika. Da. Za ovaj broj pristiglo je, verujte mi, veliki broj radova. I pisci, prozaisti su, kao i svi ostali. Pazite, posle 25 godina propadanja onako slavnog, nije da se hvalimo, ali ne možemo da pobegnemo od toga. Ta muka je površnosti, nažalost, zahvatila sve, pa i književnike koji su svoja dela, koja čak imaju izuzetne potencijale u smislu teme, u smislu naracije i tako dalje, ponizili svojom površnošću. O imenima neću govoriti, među njima ima i anonimnih stvaralaca, početnika, ali i onih koji to za sebe ne mogu reći da su početnici. Sebi sam dao za pravo, dok me trpe kao urednika, možda će zbog toga što sam kum i malo tvrdoglav, pa sam isterao vrlo brzo ovu celu priču, i što smo svi malo tvrdoglavi, da uprkos svemu što se dešava u ovoj zemlji, isteramo bez ičije pomoći ovako nešto što očigledno nakon tri broja, dva broja, ima svoju debelu vrednost, jer sa sajta je drugi broj skinut preko 1100 primeraka, što govori da smo izgleda na dobrom putu, pa to više mene obavezuje da napravim jedan kvalitetan izbor proze. I od 40-ak autora, ja sam izabrao samo jednog autora koji je ovde prisutan sa svojim fantazmogoričnim delom, to je Mirjana Milošević-Likica iz Kragujevca, profesor srpskog jezika i književnosti, čije godište
ja poštujem dame, a neću da vam saopštim, ali moramo nešto reći. Ja sam bio u jednoj dilemi, pošto je njeno delo, sorry, zbirka kratkih pripovedaka, koja nosi zajednički naziv Sonata za gugutku. Bio u dilemi da li da izvučem nekoliko tih kratkih prišica i da ih predstavim, ili da idem, pa da dam šansu i nekom drugom, ili da integralno celu njenu zbirku ugradim u naš časopis. I onda sam rekao, ipak ću uraditi to što je neuobičajeno za književne časopise, da se cela mala zbirka, doduše, ugradi i prezentuje, jer ona to zaslužuje. Zašto zaslužuje? Zato što otvara jedan pendžer koji smo tako davno zatvorili i koji smo zaboravili. Zaboravili smo ga jer smo zaboravili naše detinjstvo. A vizuru deteta koji odozdo gleda jedan ceo, čudan, neverovatan svet. Svet koji za njega ima posebnu vrednost. Gde cipela, gde bumba, gde gugutka je ne ono što vidimo sada, nego što smo videli, a što smo zaboravili. I izgubili smo tu autentičnost, tu nevinost. I upravo stoga što sam želeo da sebe podsjetim na dane kada sam lutao po šumi i od šušnja jednog miša očekivao da će ispred mene izleteti medved ili kurjak. Ti dani su pokopani. Ti dani se mogu vratiti. Evo, pročitajte Mirjaninu sonatu za gugutku i vratit ćete bezmernu lepotu detinjstva. Od mene toliko. Evo, ja imam stvarno veliko zadovoljstvo da kažem da je i naš veliki kompozitor Žarko Petrović sa nama, da je stigao. Pozdravimo. A da je on jedan dobar i kulturan čovjek i da smo mi jedno fino društvo književnika, evo pokazujemo, Žarko Petrović je donio jednu svoju divnu knjigu Nostalgija koju poklanja biblioteci. Evo, izvolite. Kako je to božansko izdanje. Ovo je sada, znači, ono, pozdravljanje gospodina Žarka, a posle ćemo i da čujemo, naravno, pesmu i da nam se obrati. Ja ću odsvirati, ako imate evo, znate šta, zamislite da je biblioteka uložila velike napore i evo, klavir im je danas stigao, što znači da je gospodin direktor, da je entuzijasta, samo što još klavir nije naštimovan, tako da što se tiče sviranja, ostavljamo za sledeći put, a spuštamo CD i dve pesme, može? A tu je sa nama i drugi muzičar, Dragiša Trajković. I Dragiša će nam večeras osvirati svoju pesmu koju je pripremio. Da li je to neka ruska pesma? Da, od ruskog opusa. Izvolite. Baš, moša. Evo, to pa će vas da nastavimo. Sad se nam vraćaju, to govori... Da, sad smo rekli, a posle će... Da, dobro, samo izvoli. Nisi ni prvi ni poslednji koji može... Ali to je na trenutak, to nije, definitivno. To je sudbina književnika u Srbiji. Da im si opišu leđi, ali...
Kada počnemo sa soljem. U beskrajnost pružila se stepa, od snegom sibirskog prekrivena. Ko stubovi pakleni štrče brda, ženice da nisu naša draga. I u kući što pokrio je sneg, sedi ko sužan jedan čovek gled. I u groznici gleda već strašno, muklo zvuči glas kroz noćnu tamu. Sonja, Sonja, tvoju crnu kosu, bezbroj puta ljubija sam ja. Zaboravit te ne mogu, cvete iz Volginih dolina. Sonja, ko voda prolazi vreme, beskonačna je ljubav moja. Čuj mi vapaj i uzdahe plačnog srca moga, sibirski sneg dok ne prekri svoj. Nekada smo mi bili muž i žena, ja voleo sam te kao Boga svoj. Ni sanjo nisam da si mi neverna, niti znadoh za Dragana tvoj. Jednog dana videh ka te ljubi, i ruka tvoja glila ga ta. Probo sam ga posred grudi, ko u vicu vezaše me ljudi. Sonja, ko voda prolazi vreme, beskonačna je ljubav moja. Uzdahe plačnog srca moga, sibirski sneg dok me prekri svoj. Za poeziju i za prozu, znači na koga možete se ljutite, urednik za koji uređuje rubriku književne vertikale za decu, znači poezija i proza za decu je Biljana Kotur. Malo smo skraćeni s vremenom, međutim ona je ovde objavila jednu baš lepu kratku priču za decu, pa bih je zamolio da pročitaš. Izvolite. Evo sad što si pričao o kriterijumima, ja da kažem neke kriterijume. Pokušavam da malo neke promene unesem u bajke, u neku tu, da kažem, priču za decu. Uglavnom bajkama neko nekog pojede, ubije pa se to izađe posle na dobro i tako. I ovde ima i Vila i Veštica, ali je sve to na nekom nivou blažem i čini mi se lepšim. E sad ovo je neka bajka, neka pričica je za decu, nazove se Zašto mesec nije okrugao. Bako, bako! Zašto mesec više ne liči na loptu? Jel drži dijetu? He he, dete moje. Nije mesec kao tvoja mama. Hoćeš da ti ispričam priču o mesecu? Hoću, hoću. Visoko, gore na nebu, živi jedna baka. Ona se zove Danica i ima puno unučica sjajnih zvezdica. Svako veče zvezdice izlaze i igraju se na velikom nebeskom polju. Znaš, oni su mnogo nestašni. U sam svoj nestašluk moraju cele noći sijati, a od toga veoma izgladne. Zato njima baka Danica svake večeri sprema veliki okrugli kolač. Ponekad, kada želi da ih rasveseli ili nagradi, ona deo kolača umoči u čokoladu.
nekada više, nekada manje. Ali ne sme da preteruje, jer slatkiše nisu dobri za bele zubiće. I zato, kada vidiš da mesec nije potpuno okrugao, sjeti se da su zvezde bile posebno dobre i da imaju nekog koji ih mnogo voli. Mirjana Mirča Cvetković, ja ne poznajem, da li ona možda prisutna? Nije. Dobro. Sljedeća rubrika je Haiku vertikale, tu su Zoran Antonić iz Novog Sada i Vitata iz Novog Sada, oni nisu prisutni. Zatim esejističke vertikale, tu smo se baš potrudili od izuzetno velikog broja pristiglih eseja, smo odabrali neke, čak je ovo dobilo neki međunarodni karakter, pošto su dva profesora iz Gvatemale koji su bila na nekom simpozijumu ovde, njihov prevodioc iz Beograda me dostavio te njihove radove, tako da ima izuzetno dobar esej o Edgaru Allanu Poe, zatim da ne nabrajam dalje, uglavnom dosta smo, ovaj broj je dosta zauzeli eseji. Onda ima Miša Lazare polemičke vertikale, on se osvrnuo na stanje u sadašnjoj srpskoj književnosti i na kraju satiriče vertikale, urednik je Srđan Simeunović. To je nekoliko godina bio sam jedan od urednika sarajevskog časopisa Album. I glavni urednik je rekao da je kriterijum tog časopisa da nema kriterijuma. I to je bilo vrlo interesantno razmišljanje. Pravljanje kriterijuma može odvede u neke sasvim krajnosti, u neke političke podobnosti, razne klanovska opredeljenja i tako dalje. Ja ipak mislim da treba da postoji određeni kvalitet i da postoji neka svrha toga što se napiše, pa bilo da je to u pitanju priča, bilo da je u pitanju pesma, bilo da je u pitanju aforizam. I evo, za ovaj dugi niz godina imao sam stvarno prilike da upoznam vrlo interesantne književnike, interesantne ljude. Evo što pričamo, to su sa teritorije cele bivše Jugoslavije iz regiona. I to su i neki saradnici što se tiče satire. Tu je Goran Rastolevski, jedan od najpoznatijih satiričara u Makedoniji, Goran Kljajić i Miladin Berić iz Republike Srpske, jedan od najpoznatijih satiričara, i to je čitav niz. Evo sada, ja bih pročitao imena koje su tu, ako se neko prepozna možda se javi. Goran Stevin, to je pseudonim Gorana Kljajića iz Banja Luke, Perica Jokić, Dejan Zlatić, Miodrag Lazarević, Živko Prodanović, Vasli Tolevski, kao što sam spomenuo, Miladin Berić iz Banja Luke, Nebojša Janković, Pavica Veljović, Snežana Marko Musinov. Snežana je tu. Evo, izvolite, šta ćete vi da pročitate? Aforizme, šta se... Evo, izvolite, pa ćemo nastaviti dalje. Oblaci su iznad naše zemlje kad ne treba, sve izdašniji. Bilo bi dobro da je tako i sa kovertom, uvek treba. Dirigent je izgubio palicu, nije strašno, nema kome ni da diriguje, svak udara u svoj doboš. Nastradale pčele, izgubile truta, nastradali glasači, novog izglasali. Ko o čemu, baba o uštipcima. Ne mešaj babe i žabe, uštipaka nema, samo običan hleb. U originalu stoji još i Ajon Bajat. Kao pečurke posle kiša otvaraju se novi privatni smeštaj za stare lica. Majke koje su svoju decu previše tetošile, neće dočekati da ta ista deca tetoše njih. Ne veruju bajke, vile, vilenjake, zakopanu glavu. Još tu prisutan... Pa i tu sam svakako ja. Pa rekao bi da je ovo društvo književnika, da je ono, da kažemo, meka oaza, dakle, za sve umetnike i da je tu sa nama jedan upravo umetnik koji ovako polako sklapa oči i uživa u programu, naš značajan slikar Jovan Marinković. Pa ja bih zamolio, mislim, ono, možda si ti pao u neki trans, ali ajde ustani da... Ne, da ja oduzimam vreme,
Ne, samo pa da te pozdravimo samo, da te vidimo. Da, to su, ja sam pozdravio Jovana da donese neku svoju sliku, a to će biti neka druga prilika, bit će neka izložba, gde ćemo da se okupimo. Da, tu su slikari, tu su muzičari, već smo rekli. Pa evo, da malo budemo kod Milutina Bojića, nešto iz mog ranijeg stvaralaštva, jer ja sam rastao kao pesnik onako kroz romantizam, preko klasicizma, pa neki modernizam, pa postmodernizam, pa neki ultra giga modernizam i tu sam desa. I onda su ga prebili na kraju. više mi nisu dali, rekli su dosta više, kaže previše ideš ispred svog vremena i stavili su me u lonac i tako sam završio. Evo ja ću jednu pesmu iz to, ono gde je ovaj poezija, ono gde je bila poezija, gde se znalo šta govori kad se pročita, svi su znali. Pa evo, ja, pesma se zove Gospodar stiha i onako romantičarski da izvedem to, ako se slažeš. Šta? Nemoj mene da zavodiš. Tu ne, ne zavodi tebe, nema. Gospodar sam stiha noći ove, nebesa iz grudi spušta na dlan. Muza tame bez glasa me zove, stihom da sanjam nedosanjan san. Gospodar sam reči, perom se molim, opčinjen sjajem nemo se klanjam. Pepeo postah zvezdama gorim, bolom se dižem, radošću stradam. Nema me nigde, prosud svuda, odvećem gledom reči sam prah. Podrhtava noć plamenom studa, vetar poljima odnosi dah. Nemire mami muzika tiha, u oku treperi zvezdani žar. Noći sam ove gospodar stiha, ono što postah muze je dar. Budi se zemlja mirisom kiti, koračaju reči, osluškujem gled. Hode ka stihu nemoj sviti, rađa se pesma iz grudi cvet. Gospodar sam stiha noći ove, nebesa iz grudi spušta na dlan. Muza tame bez glasa me zove, stihom da sanjam, nedosanjam sam. Žarko je upravo progovorio, upravo je i vreme za gospodina Žarka. Da, čekaj, Srđan. Srđan Simeunović 7. Rođeni, samo da kažem biografiju. Rođeni 1966. godine u Beogradu, piše poeziju za decu, prozu, aforizme, se objavio je 10 knjiga. Član udruženja književnika Srbije i predsednik društva književnika Beograda, uspešno se bavi Kant autorskim radom. Evo sada, gospodine Žarko, evo ja bih prvo da pozdravite ovde prisutne, pa ćemo posle evo da pustimo kada završi, onda ćemo pustiti, čućemo dve čuvene pesme gospodina Žarka. Evo, zvolite. Ja se lepo osjećam ovde, zato što primećujem da ste svi nekako uzrkali na moj način, na našu. Ovde smo slični nekako. To umetnosti znači razlog da se bavim umetnosti. Jedan put ranije isto kad sam bio ovde, osetio sam likove i atmosferu da su moji i da sam njihov ja. Onda ne zamera se mnogo, tako da ne traži se da se ekstremno bude, da se bude suviše moderno, nego iskreno, a od umetnosti se traži da pomogne duši našoj i našem raspoloženju. Ja se bavim ovom muzikom već dame, ne morate sve da čujete, a 60 godina, znate, a opet priznajte da dobro izgledam. Jer i to nije lako, znate. Ja sam iz Užica došao ovamo kao dečak, znate, poreći. Na Masadi sam živio 20 godina, 18 godina, znate, u Lukavicama sam pravio. Jer
nisam mogao vatru da naložim, jer bi se sve zapalilo da sam vatru. A sam pisao njima. I kod mene su dolazili i onda da vide to ludog dešaka iz Užica, koji tu Mira Stupica, Bojan, Olga Skridonović, Plejada, ona operita, znači, tako dalje. Da. I primijetio sam interesantnu stvar odmah jednu. Išao sam po, malo po koncertima i u kafanama i okolo gde su orkestri, da Beograd nema pesmu. Nema pesmu. I rekao sam, ja ću Užišanj da napravim vama Beograd. Razje to nema pesmu. I onda sam na masadi krenuo i napravio Beograd volim kad si Beograd volim. I odmah se pročulo, neki kaže, teško kaže tamo, kaže, nije baš mnogo ni, kaže, elegantan ni ovo, ni ono. Enoga u kafani Užička Kremla, kaže, s molerima, sa majstorima, sedi i piše note nekih. E, onda, da, onda sam tugu osjetio za zavisno pamet. Da, i ostavio sam jednu od knjiga. Dakle, sakupilo mi se ono, ni roditelja tu, ni rođaka, ni da vatru naložim, ni da novac uzajmim, ni nekako. I devojke su negde ostale kojima sam se dopadao, pa i njih mi sagledaš ti tako. Pa i njih mi je žao nešto bilo i tako dalje. I onda sam napravio jednu romansu ili zabavnu melodiju ili kako god hoćete, sve moje jedne su tu. Znate, onda još, znači, ali je interesantno da sam u decembru napisao najjeseniju pesmu. Valjda me ona i samoća i zimotinja vezala za naše zunutra. I onda sam tako sam dalje i evo znamo godina koja je te melodije. I kad je ovdje Medved gostovao, onda su njemu izneli o Beogradu koju bi on volao da ide. On je rekao ono deta što treba. A kolibri su trebali Beograd na detima. Ja sam se oduševio na normalno sastre. E sad, mislio sam završilo sve to. Zato. Putin dolazi. I sad ja očekujem da će on nešto drugo. Isto njemu su to. Znači, pre 60 godina napisana duša je zadrtala i počela da radi i svira u ovom vremenu. A ja vam opet kažem da se dobro osjećam i da imam diskova, mnogo knjiga, mnogo i da stalno radim inspiracije. Uvek imam dok je ovak, kak ste vi, similis, simili gaudet. E, da čujemo sada, šta je nastalo u vašoj duši pre izvesnog vremena? To bi morali mnogo dobro, ali evo, vidite na jeseni one. Sad ću. Da, da.
moje jeseni su tužne, dani plačni su svi, a moje oči još su vlažne, suza i bola prav. Za tebe čujem da si srećna, ljubav prati te svud. I ruže drugom da si dala, što nama donese maj. Zar nisi mogla meni opet da se vratiš? Dobro si znala, tebe da još čekam ja. I uvek jesen kada dođe, kiše stignu u kraj. Kad moje oči suze vlaže, setim se našega sna. Zar nisi mogla meni opet da se vratiš? Dobro si znala, tebe da još čekam ja. I uvek jesen kada dođe, kiše stignu u kraj. Kad moje oči suze vlaže, setim se našega sna. Dok je prikrenje ovo druga, ja moram nešto da kažem. U to vreme, nešto malo kasnije, jer nisam toliko baš star. I ja skrivam godine, šta ću? Moj otac je obožavao ovog, ne mislim da je on već, da je umro? Duška Jakšića. Nije podnosio urlatora iz Kučeva, Đokicu, koga je obožavala moja majka, a ja sam bio izrod, ja sam voleo siluete. Doduše, elipse, siluete, i Beatles-e. To znači da se u vašoj porodici niko ništa nije slavio. Apsolutno. Ja sam bio anarhista, moja majka je bila revolucionar, Čale je bio neki tamo prozapadno nastrojen tip i sve je bilo u haosu. I sve je bilo lijepo. Po tim autorima, ja bih rekao, ti imaš 32 godine. Koliko? Nisam ja toliko star. Jesam malo pobeleo, ali sad. Onda kad je ovo već najavio, idemo i drugu pesmu da čujemo. Beograd volim kad sviđe, Beograd volim kad spi. Ja volim kad snegom obesa, volim ga kad dođe maj. U njemu upoznah tebe, kraj Save šeta smo mi. I tamo u cveću zavolek te, ljubav mi počeše sni. Iz grada mog kad odem ja, koliko čeznem to srce mi zna. Na tebe mislim, o grade moj, na cvetne bašte bulevar tvoj. Beograd volim kad sviće, Beograd volim kad spi. Ja volim kad snem
sa, volim ga kad dođe maj. U njemu postah tebe, kraj Save šeta smo mi. I tamo u cveću zavoleh te, ljubav mi počeše s njim. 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 Nema bez muzike, oprostite, hvala i sve svemu hvala. Pišem ja, imam mnogo knjiga napisanih i s poštovanjem sve. Mi nastavljamo naše druženje, tako? Nastavljamo. Da, uz muziku. Jeste, sve. A iz poeziju, gospodin Žarko je član udruženja književnika Srbije. Evo ovde imate poeziju od odličnih pesnika izgovorenih na ovom. To ćemo onako za sledeće onda kupiti. Da, to kad budete... Da završim moj prvi deo, znači predstavljanje časopisa književne vertikale, pa će Srđan posle da predstavi malo i društvo književnika Beograda, njegove članove i goste koji će govoriti vezanu poeziju i to. Što se tiče samog časopisa, mi uvek imamo novčanih problema kao i svi časopisi u Srbiji, bez ikakve pomoći države. Sami se snalazimo, skupljamo da ovo štapamo, ovo malo primjeraka što uradimo, ali smo zato sve pustili besplatno na internet, tako da ljudi skidaju, čitaju. Broj 2 je otišao oko 1100 primjeraka, broj 3 ovaj koji držimo u ruci, do sad je nekako 550-560 primjeraka. Sljedeći broj će biti dvobroj, dakle spojit ćemo ovaj broj s kojim završavamo 2014. i počinjemo 2015. godinu. Pojavit će se negde u aprilu mesecu, tako planiramo, bit će bar duplo deblje od ovoga. Šaljite nam svoje radove. Sajt je, lako se pamti, dkbg.tk. Društvo književnika Beograda, dkbg.tk. I još nešto što je interesantno ovde, mnogi su nas pitali zašto je to tako. Časopis je međunarodni, znači ne samo da ide u bivše Jugoslovenske republike, nego i van granica. I pojavila se jedan specifični problem, zvanično srpsko pismo je ćirilica. Mi smo mogli ga oštampamo ćirilicom i logo i sve ostalo je ćirilicom. Međutim, u tom slučaju časopis nije međunarodni, jer ga sigurno bar 90% onih koji uzimaju sa strane neće ga pročitati. Zato smo ostavili mogućnost autorima da sami izaberu, znači kad napošalju svoj rad, ako su poslali latinicom, bit će objavljen latinicom, ako su poslali ćirilicom, bit će objavljen ćirilicom. Prema tome, to je razlog zbog koga sad radimo, daj Bože da imamo novčane mogućnosti to, pa da uradimo sa dva pisma, pa da pobira može ćirilicu, može latinicu. To je to. Izvolite. Pa i to je neki znak da umetnici uvijek treba da idu napred. Znamo, bila su simpatična te reakcije, pa kakva je to greška, malo ćirilica, malo latinica, ali umetnik ako ne ruši granice, ako ne ide dalje, nije baš onaj pravi umetnik. Tako da mi koliko toliko, nećemo baš toliko da idemo avangardno do kraja, ono, da srušimo sve i da srušimo svet, nego onoliko koliko možemo, onako koliko bi trebalo. Ja bi ovde stvarno, ja vidim puno dragih gostiju, dobrih pisaca, saradnika i ono svakako, svaki put bi trebalo, onako uvek iznova, na primjer, da pozivimo gospodina Milana Vukovića, bibliotekara, umetnika, čoveka koji je mnogo uradio za društvo književnika Beograda i stvarno nema se reći za hvalnici za tu. Tu je Radmir Arambašić, pesnikinja, Srpkinja, tu je sa nama Nenad Radoš, Miluje Jozić, tu smo, kaži, Slobodanka Ivančević, Vera Pavlović, Mirko Petrović, Rada Lotina. Tako je. Ljubica, on njen sin pesnik, isto tu je Predrag. Suzana i Dragiša. Kostić. Onda tu je i Marijan Celan, i znači tu je jednostavno lepo društvo, jer smo nekoga zaboravili, da spomenemo, Mirko je sa nama tu, ona pravi umetnik, entuzijasta. Evo, ja bi sada još, znači, pesma Vezani sit, to što smo rekli. Evo, pozvao bi
Radmila Arambašić, nešto iz glave, ne, nešto predugaško, nešto onako, pa da udari u srce i u glavu. A može i da zaigra, tako? Ne, to sam već odradila, sad ću sam da... Pustite me noćas, ne pitajte ništa. Suze koje lijem rekom nek poteku, pretočena u nju kristalnu i čistu, hoću da se vratim svome izvorištu. Pustite me noćas da se smejem glasno, nek se od mog smeha planine zatresu, zagrljenu s njima i sa celim svetom, da izmorim telo u zanosnom plesu. Pustite me noćas, hoću u tišini, da slušam oluju vulkana u sebi i da još jedan put oživim trenutak kada sam se strasno ja predala tebi. Dugo smo se opirali da kao društvo po pitanju članskih knjižica kažemo to je prevaziđeno, ali moramo, još smo u 21. veku, tako nemamo čipove. Evo da vas obavestim, dakle, da je gospodin Vasa Radovanović napravio divne članske knjižice, to ćemo uskoro i da podelimo. Tako je, znate šta, ima nas, dakle, vrlo smo bili rigorozni po pitanju prijema, ima nas oko 40 članova, ali znači ko još ovdje ima želju, a ko nije član našeg društva, može da nam se javi. I tu je, uskoro ide konkurs. Da, ide u konkurs uskoro, a znači naše društvo je društvo koje želi da pomogne kulturi, društvo koje poštuje udruženja književnika Srbije, ali poštuje i Srpsko književno društvo i Društvo književnika Vojvodine. Dakle, sve što je dobro i pozitivno u udruženjima, tim mi poštujemo. Ono što je negativno, ne poštujemo. Ja lično ne volim klanove, ne volim nameštanja, ne volim primanja preko veze, ali naše društvo još uvijek nažalost tako funkcioniše. Tako da koliko možemo, to ćemo nastojati da eliminišemo. Evo, ja bih pozvao Srpkinju neku pesmu vezanu stihu, ako može neka kraća pesma. Budim se usamljena kao ostrvo rečno na trsku i močvar umirišen. U osvet jutra svlačim se mokra od sna i od kiše. U žudnji za nekrima ljubavi. Duša tvoje puna je opekotina i trnja, polomljena kao grančica divlje ruže iz ogolog grmlja. Hvala. Tu je naš dragi Milivoje Jozić. Da li, Milivoje, imamo neku satiričnu pesmu vezanom stihu ili ćemo aforizme nekoliko da čujemo? Aforizme je jedno i drugo. Pošto je epidemija gripa se najavljuje, ja bih pročitao jednu kratku satiru koja može da posluži i kao prevencija protiv gripa. Samo minuta da nađem. Priča se zove Srpski brend. Ja mogu da... Ili bi da... Kako hoćete? Ajde da ne uši ne vrati. Luk je najpoznatiji srpski brend. U narodu je poznat još i kao narodni lek za lečenje i sprečavanje od raznih bolesti. O njegovoj lekovitosti, naročito belo, više se priča i piše nego o penicilinu, streptomicinu ili aspirinu, na primjer. Zbog toga ga građani Srbije, bez obzira na nacionalnu, versku ili političku pripadnost, koriste tri puta dnevno, za doručak, ručak i večeru. Luk nije više samo dodatak jelima, nego i jedino jelo. Ako se kultura jednog naroda meri potrošnjom sapuna za održavanje lične higijene, onda se životni standard građana Srbije može meriti potrošnjom luka za održavanje života.
Lukom se više ne leče samo bolesnici u Srbiji, nego i njena obolela privreda, naročito poljoprivreda. Otpušteni sa posla ekonomisti, pravnici, inženjeri, agronomi, lekari, veterinari kao višak radne snage zbog manjka posla u njihovim radnim organizacijama i ustanova mogu da se bave proizvodnjom luka. Škartirani stručnjaci koji su se našli u neprilici bez posla imaju priliku da istražuju nove sorte luka sa manjim procentom škarta. Sa novim sortama luka Srbija bi mogla da se pojavi na svetskom tržištu za smanjenje trgovinskog deficita. Izvozom brendiranog luka Srbija bi smanjila trgovinski deficit sa svetom nastalo prestankom izvoza kamiona, automobila, traktora, buldožera, tenkova, topova, bagera, motora i ostalih industrijskih proizvoda sa visokim stepenom tehničke obrade. Zbog masovne proizvodnje i prodaje luka u Srbiji, nacionalni dohodak njenih građana treba meriti glavicama luka po glavi stanovnika. Sa nama je Jelena Tešanović, dobra pesnikinja, članica našeg društva, jer ćemo vezani stih, jer ima. E, izvolite. Ja sam Jelena Tešanović iz Zemuna. Letnja lelujanja. Tiha letnja noć, a mesec puni život. Staza kroz bunje sija, ko kameni spod. Pesma ustalog cvrčka, ptica broj. U duši mir za večno spokoj. I zvuci violine iz daljine, ko plač ljubavnika kad život zamire. Za spoj duše i srca znaj, ja čezem za tobom uz ovaj čarobni noćni zvezdan sjaj. Evo tu, da li još neko ima pesme u vezanom stihu da nam pročita? Sa nama je Rada Lotina. Veliki entuzijasta, dobra umetnica, pesnikinja, pisac. Izvolite, Rada. Hvala, Čarunija. Znači svima, kako ja vidim život. Život je igra u vasioni. Život je nema, kosmička igra. Vrtimo se začarani kao čigra. Obavljamo žurno poslove razne, sanjamo srećne dane mazne. U našoj dnevnoj kolotečini životarimo na suncu i mesečini. Društveni život ko velika reka nosi nas snažna bujica navika. Imamo civilizovane navike razne. Sedimo kraj TV kutije prazne. Popijte gran kaficu i jelen pivce. Planiraju na praznike i idu na živce. U izobilju mnogobrojnih reklama, moderni čovek urbane sredine vrti se kao nestašna čigra, pasionska njemu zagonetna igra. Verujući u sudbinsku sreću ljudi modernog doba i shvatanja, susreću se s mnogim opasnostima užurbanog, zatrovanog grada. Opasnost vreba s mnogo strana. Automobili bruje, brzinom prete, želi bi čelična krila da polete, da stignu prvi do kraja planete. Nesvesni svemirski putnici plove po nebeskoj sudnici, na zemaljskom svemirskom brodu snevaju gde bi u kosmos da odu. Planeta Zemlja je kao čigra, a život ljudi kao dečija igra. Da li još ima neku pesmu vezanu stihu za večeras? Pa neka Masa kaže. Ko? Vas. Vas je rekao pesmu. Vas je rekao još jednom. Dobro, dobro. Tu je s nama i Valentina. Valentina, šta se piše? Nova knjiga je objavljena, je li tako? Slobodanka Ivančević. Ne, Valentina. Molim? Jeste, izašla je zbirka poezije. Dobro. Evo, dobro. Kažete? Nenad Radoš.
to je Nenad Ratoš ostaje kao finale, kao autoritet ovdje. Možda je finale. Možda je finale. Možda je kao jedna najava. A izvolite, kažete. Izvolite, si da tako matar. E, ovako. Sutra, na dan mog rođendana, 45. U galeriji Observatorium, Krunska 42, bit će moj nastup a kapelu numera. Predstavit ću se i slikama Ulje na platnu, minimalizam. Poezija proza se podrazumeva, pa bih ja jednu pesmicu a kapelu izveo. Ajde, učest najave. Ovako ide. Najdi, ostani, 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 molim te, izvinjavam. Molim te, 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 činiš mi, činiš mi, činiš mi, činiš mi, činiš mi, da sam ti, da sam ti, da sam ti, da sam ti jedini. Koji te, koji te, koji te, koji te sanjao, koji te, koji te, koji te, koji te video, koji te, koji te, koji te, koji te ljubio, koji te, koji te, koji te, koji te voleo. Ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najlepša, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najlepša, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najveća, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi velika radost. Najdi, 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 najdi. Hvala mi glas, nije. Dobro, evo, to smo završili. Da li imamo, naš pesnika više nemamo, ja mislim da je ovo bilo sasvim dovoljno. I ovaj, normalno, znači, ovo nama je stvarno veliko zadovoljstvo što je večeras sa nama gospodin Nenad Radoš, značajan čovjek u kulturi Beograda, pisac i organizator mnogih kulturnih dešavanja. Izvolite, Nenade. Ja pišem prozu, ali ponekad naleti i pesma. Pa ja, s obzirom da je večeras tema vezani stih, ja ću pročitati jednu pesmu. Zainatila se pesma. Inati se pesma, pa me mori. Neće da ćuti, hoće da zbori. Uporno me prati dok traje dan. Noću se krišom, ušunja usan. Naiđe nekad bujica reči i sve zatreperi, sve zaječi. Ne daju da budem ćutivi tih, traže da ih vežem u stih. Inati se pesma za mnom juri, kao uzvišenom cilju žuri. Zaleći svaku ranu i muku, prijateljski mi uzima ruku. Pesmo moja, saputnice verna, staza ti je duga, neizmerna. Poleti svetom, raširi krila, u tebi se sva lepota svila. Evo, došli smo do kraja večeri, naravno zahvaljujem se i ovdje prisutnima, Miri, Žiti, Vasi. Pozivam vas sa sve skupa koje je raspoložen. Na Kolarcu je veče omaž Slobodanu Markoviću, Libero Markoniju, to je u 19.30, to obično počne kasnije, znači ima se vremena, tu je prevoz, to se ide trolejbusom 41 i ko je raspoložen, evo, može da ide na taj događaj. Zahvaljujem se svima i doviđenja.